imam zadatak za tebe. Vratio se u Srbiju. Penzionisan sam, nisam više u službi. Ja ne ubijam više. A jeli, šećeru, jel penzioneri nose pištolj? Vojska ili policija? Odakle namrljate, jeli? Ukrajina, Afrika, mrtvih koliko hoćete. Ođe. Danas vam pozdrav od starog poznanika. Nudi život za život. Ubili ste mi ženu! I šta ćemo sad? Da čekamo da umri ili da ga skinem? Nisam znao da te zanimaju zatvoreni slučaj. I? Nema i. Ubiću ga. Dao mi je dva dana. Ja mu verujem. Jedan dan je prošao. Priča si da ste krenuli jedan od drugog. Treba će mi jedno par devojaka da znaju da kadriraju. Da računam na tebe. Apsolimo. Odakle fotografije, bre? Slušaj, ti. Moj gazda je najgori kad je pritisnut. Što ga nisi ubio kad si na priliku? A gde je tu onda zabava? Halo? Imate zeleno svetlo. Biblioteka u 12.